Miljko Stojanović, portal Glas Zaječara. 28. marta su izbori u Zaječaru. Dva dana pre vas Zaječar je posetio predsednik Aleksandar Vučić. Pre predsednika Aleksandra Vučića, ministri. Pa vas ja pitam koliko građane Srbije košta vaša funkcionarska kampanja? Mislim na troškove organizacije, na sve ono što je potrebno. Da možete to sami. Hvala. Ponovo ću reći, dakle, mogli bi da me optužite za funkcionarsku kampanju da je meni ovo prvi put u Zaječaru, od kad sam postala predsednica vlade. Ali obzirom da mi je četvrti put u Zaječaru, verujem da ne možete. Posebno zato što sam došla da skrenem pažnju na neke izuzetno važne stvari, a to je da recimo u okviru programa Moja prva plata imamo 110 mladih iz Zaječara koji su zaposleni, da je privreda sve jača, da je sve otpornija, da posetim fabriku mernih transformatora gde je čak 18 mladih zaposleno. Ja mislim da to nije funkcionerska kampanja. Ja mislim da time skrećem pažnju na jedan izuzetno dobar primer koji treba da prate svi. A meni je drago da sam upoznala te mlade ljude koji su dobili posao zahvaljujući ovom programu i po svemu sudeći oni će ostati zaposleni u toj fabrici, a mi idemo dalje sa programom, idemo u sledeći krug da damo šansu još nekim mladim ljudima. Zahvaljujem se i Privrednoj komori Srbije koja je pokrenula veliku inicijativu da u okviru programa Moja prva plata svi oni privrednici koji učestvuju u programu izdvoje makar još dodatnih 13.000 dinara za platu mladim ljudima na onih 24 ili nešto više koliko je izdvojila vlada Republike Srbije iz budžeta Republike Srbije, naravno budžeta svih nas. Tako da ne mislim da sam u funkcionerskoj kampanji, mislim da je važno ovo što radim danas u Zaječaru, mislim da je takođe važno da dođemo ovde i da pozovemo građane dodatno na vakcinaciju, ali i da kažemo da dosta dobro ide u Zaječaru i da je to nekako za pohvalu, kao što kažem, zato što svi mi smo nekako navikli da ovaj deo Srbije kaska za ostatkom Srbije, a to više nije tako. I treba da krenemo da menjamo tu percepciju, zato što i kad menjate percepciju znate da vam ide dobro, ali znate i da imate taj potencijal u sebi da može da ide još mnogo, mnogo bolje. I konačno, ne stidim se što sam član Srpske napredne stranke i ne stidim se što radim i za svoju stranku, ali uvek i stalno za svoju stranku radim van radnog vremena. Radim vikendima, radim uveče, dakle, nikada u toku radnog vremena. I mislim da je Srpska napredna stranka stranka koja u tom smislu dala jedno potpuno drugačiji pogled na to šta je funkcionerska kampanja, šta je stranka, a šta je ono što morate da radite za državu.